dežurni je sigurno, tipa 3 popodne. Ja sam lepo navijela sad u 9:30 da siđemo na doručak, bla bla truć. Nije se desilo. Moj sat, Vanjin sat, svi satovi su zvonili. Na kraju smo ustale u 1. Ja sam se tu još malo razvlačila, Vanja je sišla dole da jede. Ja sam naručila room service, ne bih li snimala mukbang. Tako da, planiram tipa da ne izađem iz hotela ceo dan do ovog eventa, jer je vreme, ne znam koliko možete vidite, očajno. Toliko je sivo, toliko je tmurno, toliko je odvratno. Tako da, pakao. Bukvalno pakao. Na sve to sam umrljala maskaru. Nisam uopšte zadovoljena šminkom, ali svakako ću posle popravljati. Sad moram da vidim gde ću ja da stavim ovu kameru i ovaj ring light i kako ću ja da snimam taj mukbang, pošto nije baš predviđeno za to. Idem da konačno izbacim video, pošto kao nije se desilo uploadovanje od sinoć. Ja uopšte ne znam gde da sednem da ovo snimam. Znači, kako ja da se postavim? I sad ćemo nešto da smislimo. Rješila sam da izađem iz sobe za promenu. Kao ne idem daleko do lobija da nađem vanju. Ali, it is what it is. Ja sam naručila belo kovano vino. Ne znam šta je. Ruža. Ruža i šipak. Rakija. Katastrofa, jel? Super je. Dobro je. Ne pomirišem, ne mogu rakiju da pijem, ali mogu da pomirišem. Nije rakija, ali kečup. Kulje. To je neki body shop mist. Kao tvoja krema iz kola. To ćemo probamo ovo. Znam da stojite nakrivo, ali to me trenutno ne zanima jer sam se ubacila u vazu. Želim da probamo belo kovano vino zajedno. Very nice. Rozmarin nas probanja. Ne mogu rozmarin, sve mogu sam rozmarin. Ljudi, donijela mi je Ivana čoksu, ali sa salted peanut. Jedno čekam, probam. Desi! Nije te bilo u mojim vlogovima za... Čekaj, nisi fokusirana. Pa par godina, sigurno. Sigurno par godina. Par godina, pa nismo zadnji jako dugo vidjela. Kad sam se zadnji put vidjela? Pa što sam ja bila u Zagrebu. Ne, bila sam ja u Zagrebu ono kad sam išla za Minhen. 2020. tipa septembar. Misliš da se opet nismo vidjela? Ne. Ne mogu vjerati da ti ne izgledaš starije ove dvije godine. Ja! Ubiću se. Mua! Ljudi, znači ja sam za malo dobila, znači, srčani udar. Pa zbog tebe i tvoje kamere. Znači, Anastasija koja ima istu kameru kao moju, ja uzimam i kapiram da je moja kamera pukla. Znači, jer se ovo desilo s mojom starom. Iako sam iz fazona, gde je šraf? Zašto mi je puknuta kamera? Zašto sad 5 dana pred kraj vlogmasa? Ali... Putnici su stigli, Vlada za malo bla bla karom, Anastasija za malo da ne dođe. Ja nam zavljala u policiju da nije otišla zbog pasoša. Da li smo aerodrom da vidimo da li je tamo ostao? Znači katastrofa. Gdje bi je? U Dior Cassie iza frižidera. Ko se ga našlo? Zato što sam prevrnula i prlje veše, znači ja sam bila mora biti tu, sad sam došla s aerodroma, znači moraju biti tu. Kao, sedim ovako, već se preznašano, već ne idem nigde, otkazala haljinu, otkazala sve. I sedim ja i kao sam da pogledam još keser i sam pogledala. I ovako otvaram, brate. I tu je. Ja, onda je možemo vina. Doneo mi je Vlada trenerku. Možemo slično. Stvarno. Šta možda? Možemo slično, možemo preći. Vida, mi ne možemo ništa. Međutim, nije mi doneo sve što mi je Anastasija ukrala pre neko jutro. Zato što za malo da dođem taksijem u Zagreb. Gde da stavim? Još mi čovjek kaže, ako imaš prtljak ne može. Ja kao, pa imam onaj avionski mali. Onda 35 eura umjesto 20. Ja reku, važi, vozi me za 100. 35 eura, brate, pa to je mogo... Za 35 eura se, druže, dovezeš do Novog Sada, ne do Zagreba. Strašno je. Mašala. A dobro sam. Mašala, bukvalno. Ne, ljudi, vi ne shvatate. Ja sam obukla svoju zlatnu haljenu, koja mi nije išla ni u šta. I sišla sam dole i bila sam iz fazona, Anastasija, evo ti haljena, ja idem u farmerkama i u beloj majici. I ona kaže, ne.
Nećeš ići u beloj majici, evo ti top, koji smo jedva zakopčali na meni. O, žena, htjela sam haljinu, ali haljinu ne mogu zakopčati. Uglavnom, Anastasi, daj te zakopčam do kraja. Ajde. Nešto mi se ovdje, što mi se nabora, ovdje je postala. Čekaj. Možda da, treba da povučeš postala. Evo ga. Anastasi, top stoji haljina, ali ja sad moram da vidim koju ću torbu uz ovo. Ma nikad. Kao pre svega, jedan glamurozni life, Anastasija ide u čarapama. Ovo, dužna si mi sad dva izlaska, više nije jedan, nego dva. Ko čemu ona o izlascima? Ja moram i kaput da promenim i torbu. Znači, skandalozno ponašanje mladih influencera u Zagrebu. Foto plus video. Foto plus video. Pritom su im dali najudaljeniju moguću sobu. Gledaš kako si prolazila pa si otkrila skak? Nisam ja ovuda išla. Ne? Ne, to je bio neko drugi. Zmagnetisala se kartica, ne možemo da uđemo u sobu. Eno pade. Tako da smo poslali Vladu da ode da reši problem. Hoćeš krenu za ruke? Hoću. Ja ću izgubiti ovaj top negdje, ljudi, 100%. Pa! Znači... Lepo, boga mi. Dobro jutro. Znači, ne znam, sišla sam dole na doručak. Pokušavam da se spakujem. Svi su mamurni, osim mene, ja jedina nisam pila. I trebali smo danas idemo za Veneciju, međutim, s obzirom na stanje svih ljudi, nije se desilo, neće se desiti. Tako da, evo ja sad ovdje kao pokušavam da se spakujem, čekam Vanju da dođe i to ćemo da imamo, idemo prošetamo negde. Da se slikamo negde, da se nešto desi, pošto nemam ni jednu sliku iz Zagreba, nemam sliku od sinoć, znači kao ne. Ali dobro, i također, dole u sobi kod Anastasije i Vlade je jedan dečko koji mene mnogo voli. Tako da idemo da ga iznenadimo, u smislu upoznali smo se dole bukvalno na 2 minuta, ali nema pojma da će biti u vlogu. Tako da, sad ćemo sići i to da odradimo. Znači, ja tipu materijala u ovom vlogu nemam ništa. Juče, propast od dana. Ali dobro, šta je tu? Danas je mogla biti Venecija, ali nije. Uglavnom, Vladina i Anastasijina soba je tipa da može biti dalje, ne može. Znači, ne postoji udaljenija tačka od lifta do nečije sobe, bukvalno. Još nismo ni blizu, čisto da znate. Stižemo, na. Nadala si se... Pa uvek stavi beč preko logo, a? Namerno. Hello! Mislim se šta si se sredila na brzinu. Baš, dođavola. A ovdje, znači ja sam mislila da je kod nas najveći haos. Pa je, nije. Ali ipak... Prestani da nas eksploatišeš više, da hoćeš da ljudi pomisle da živimo kao krtice. Ljudi, vi ne shvatate kakve ja snimke od sinoć imam. To se neće objaviti, zato što nas voliš i zato što si... Ti nisi problem na tom videu, ne znam što ih braniš.
Ti uopšte nisi problematična na tom videu. Niko. Onda objavite. Chanel, pa da se vidi da se ima preko sajza. Najviše navrlo što znam da ga nervira i navrlo volim to da uradim. Nikad ništa više nećeš dobiti. To nije tačno. Svi znaju da je ovo sajz Vladimira, znači bukvalno mogu da stavim ono kao ovde da Chanel preko svega. U kom svetu si rekla da ti pre ide krem? Zato što sam bila izuzona da je od tegitala ovo stvari sivo. Ti radiš. Šta? Jesu to tvoje pjegice ili ih radiš? Radim ih. Baš ih dobro radiš. Ajde i tebi da uradi pjegice. Marko Vuletić, jedan jedini. Joj Bože. Ne, ljudi, ovo je tragikomično. Vi ostajete danas ili idete? Pa sad još ne znamo, to nismo ustanovili. A što ti imaš sve, ko zabro pane i sve džempere? On kao, on je između dede i... I babi. Znači, mladosti u tebi nema. Nema. A vidi, imam još jedan džemper. U istom fazonu. A ja tipa ne posedujem džemper. A gledaj, to je, taj je zadnji lik. I bundu. Bundu kao da je ukrao od bugarske maturantkinje. E, to je Zara party kolekcija. Bugarske maturantkinje. Neki to smatraju luks. Neki, ne kažem ja, neki. I to je to. Vlada, bukvalno Vlada. Ljudi, znači, skandal. Šta je skandal ovdje? Joj, pa kao. Ljudi, bukvalno je i ovaj vlog propao. Znači, ovde raspad sistema, jedva smo se spakovali, tipa 2 popodne, trebali smo da radimo check-out u 11. Vlada i Anastasija su negde otišli, prošetaju, mi sad idemo da ih nađemo. Ne možemo još da krenemo jer ove dve devojke što idu sa nama rade. Vanja u raspadu, ja preumorna, sve je katastrofa, tako da... Kao, sutrašnji vlog propao. Propo, makar imamo i mukbang za danas, tako da vidjet ćemo šta ćemo sutra. Znači vi bukvalno ne kapirate koliko je meni hladno i koliko se ja tresem. Ali idem da se nađem sa Vladom i sa Anastasijom. Vanja je otišla u ofis. Oni su u nekom kafeću, znači samo da uđem unutra da se malo otkravim. To je moja jedina trenutna želja. Top. Sviđa mi se. Moraš da ih kupiš. Izvini, molim te. Vlada je našo parfe, meni se ne sviđa. Neki bob, kako? Nemam da nikad ga neće biti više. Bobo. Kupi, bobo. Pa, svakako ga nema kod nas. Da, istina. A ja sam našla Serčov. Ti si našla 60 parfema. Ne, ovaj mi se najviše sviđa. Triple vanila fazon. Ali svašta nešto ima. Moment. Snimaš. U centru Zagreba smo, smrzli smo se, bukvalno smo se smrzli. Idemo da vidimo neke naočare za sunce jer kao... Jer ti trebaju baš. Nikad dosta. I to vam je to, da sednemo negde, da se vratimo u toplo. Prelepi Zagreb. Mi da probamo ove zlatne. Lud. Mislim, ovo je kao... Da nisu Philip Plain ludilo. Gucci je imao nešto slično ovome ranije. Urlić tamno zeleno. Kao Vlada iza kamere, kao ne! Zamagljile naočare, ne vidim ništa. Ali je hladno. Znaš šta, zimi sam skapirala da neću putovati nigde da je hladno. Ili idem Miami, Dubai, LA, ili ne idem. Na planinu, da pijem i da ne izlazim iz hotela. Ovo smrzavanje. Stop, prestav. Thank you.
Šta ti je upalila, Brit? Ušli smo u Miller, po grickalice, sve nam treba. I zašto mi nemamo Miller? Bukvalno najjača radnja za gluposti ikada. Vlada sa parfemom, sa korpom i sa bundom. Obožavam. Da ima sve čokse, samo nema moje od banane. Tuga. Vlado, šta imaš da kažeš? Ovo je užas. Nema ništa, znači ni što sam ja htjela, ni što je Vlada htjela. Ni čip, ni čokolada, ništa. Idemo u spa. Tuga. Tuga. Vanja životno kasni, mi smo se vratili u esplanadu i čekamo je da nas pokupi, da pokupi mene, Vlada čeka Anastasiju. Isto, u istom smo sosu, bukvalno. Tako da, prelepo, ja pravim planove gde ću da putujem za vikend i to je to. Imam dve opcije, vidjet ćemo. Čokolade su se našle, ako ništa drugo, sve iste. Ljudi, na naplatnoj rampi je takva gužva, znači ne pomera se, nešto se desilo, neki kuršlus. Ne razumem. Ljudi, znači ništa me ne pitajte, krenuli smo tipa u 7 iz Zagreba, stigli smo u 1 ujutru. Ja sam momentalno uletela u kadu da operem kosu, jer je Aspen ostao kod Srđana s obzirom da smo mi tako kasno stigli. Vanja je promašila skretanje za Bežaniju, završili smo bukvalno na pola puta do Čačka, jer prošle godine u ovo doba smo pretresli da od Beograda do Čačka nema pumpe na novom autoputu, a sad smo pretresli da nema nigde okretanja i ako promašiš put, bukvalno završiš 30 km od tamo gde treba da budeš. Tako da je Aspen ostao kod Srđana još večeras, ja sam oprala kosu jer sutra snijem neki reel. Konačno sam našla dečka koji to može da mi radi, tako da sutra idemo da isprobamo, da vidimo kako će da ispadne. Idem da editujem ovaj vlog, da vidim šta ima od toga. Tako da se mi vidimo sutra.